Violeta, s obzirom da, da se dugo znamo, bit ću ne privatan, ali neposredan, umorni su od svega, danas imali veliki posao koji je završen, NALED je postao stub, ja bih rekao, ne samo vlade Srbije, već ovog naroda. Mnogo toga smo lepo čuli i ja vam čestitam na tome. Hvala Nešo, ti si naš dugogodišnji prijatelj i velika podrška, kao i grad Pirot sa svojom upravom i rekla bih svim vašim građanima, i posebno nam je zadovoljstvo što je danas naša skupština odlučila da novi četvorogodišnji mandat poveri i vašem gradonačelniku koji je dugo prisutan i aktivan u NALED-u i velika nam je podrška u radu. Vaš grad je danas jedan od nosilaca priznanja koje je NALED udelio za desetogodišnju podršku organizaciji, onim članovima koji su od samog početka sa nama. I Piroćanci smo se lepo osjećali. Da, ima i zašto, ima i razloga i to ste zaslužili. I onaj Čili ambasador. I to posebno, iskoristili smo ovu priliku danas da gradovi Pirot i Sombor iskažu zahvalnost ambasadorke Australije koja je pokrovitelj etno mreže i naših aktivnosti na očuvanju tradicionalnog pčelinarstva i sa moje strane zahvalnosti vama, vašim građanima, Zadruzi Damsko srce koji su angažovali da pomognu da se staparski ćilim sačuva od zaborava i sad se zajedno nalaze na nacionalnoj listi nematerijalnog kulturnog nasleđa i koriste u protokolu vlade kao pomoć. Ono što smo čuli i od vaših ljudi iz rukovodstva i od ministara na neki način snaži sve vaše aktivnosti i potvrđuje ih da ste na pravom putu, da u stvari Srbija u svom razvoju treba da sluša NALED. Pretencijozno malo rečeno, ali je tako. Da, da. Ne bismo hteli da budemo, da zvučimo samo zadovoljno, ali je istina da smo imali velik odziv članstva na u današnju godišnju skupštinu, da je 70% članstva glasalo za nova upravna tela, da su vrlo privrženi organizaciji, da su aktivni u projektima koje radimo, inicijativama koje sprovodimo, da predlažu nove programe i da daju značajnu i finansijsku podršku našoj organizaciji, što je jako važno zbog naše održivosti. Vrlo smo zadovoljni onim što smo do sada uspeli da postignemo, to pokazuje i rastuća podrška članstva i nadam se da ćemo uskoro doći do nekog cilja koji smo postavili za ovu godinu, da imamo 300 članova posvećenih, angažovanih i lojalnih NALED-u. Znam da si umorna, hvala ti lepo i čestitam na svemu što se sada dogodilo i što se u ovih 10 godina dogodilo. Hvala tebi Nešo i pozdrav za sve građane Pirota. Hvala lepo.